Godinama unazad između 80 i 90 izlagača učestvovalo na Kikinskom sajmu preduzetništva, ove godine taj broj biće prepolovljen. U trenutnim uslovima i samo organizovanje sajma je uspeh, posebno ako se uzme u obzir uticaj pandemije na kompletnu ekonomiju. Taj teret ipak posebno osjećaju male preduzetničke i zanatske firme. Najveći problem je u principu finansijska situacija preduzetnika, plasman proizvoda i naravno nameti koji sad u ovom vremenu sadašnjem su poprilično velike. Prilagođavanje je najčešće spominjena reč u razgovoru sa preduzetnicima i zanatlijama. To između ostalog podrazumevalo i online prodaju proizvoda. Negde smo naučili kroz taj neki težak period koji se dešava da se prilagođavamo. Između ostalog prilagođavamo se i online prodaji. Tako da mora da zaživi, jer kako drugačije? To nam je što nam je. Znači, plasiramo robu dobrim delom sa strane, da kažem, otprilike 50% prodamo u Kikindi, 50% znači sa kućnog praga ili mi donosimo na adresu, a ostatak se plasira u ostatak Srbije. Da li statistika ume da prevari ili je ipak razlog za optimizam, tek ohrabruje podatak da je na kraju 2020. u Kikindi bilo preko 1350 preduzetničkih radnji, što je za desetak više u odnosu na 2019. Ove godine još interesantnije da li ljudi se odlučuju za privatan biznis i da budu sami sebi poslodavci. Imamo preko 140 osnovanih preduzetničkih radnji, a samo 60-ak zatvorenih. Znači, za 80 je više i odavno se nije dešavalo da je preko 1400 broj preduzetničkih radnji u Kikindi. Kako naglašavaju u Kikinskoj regionalnoj privrednoj komori, tome je svakako doprinela pomoć i podrška države kroz konkretne mere i finansijske podsticaje, neophodne u daljem razvoju preduzetništva.